Molim te, nemoj da plačeš. Nisi ti kriva, do mene. U meni je problem. Meni si odvratna. Ja ne mogu da te smislim, to nema nikakve veze sa tobom. Ne brini, naći ćeš ti nekoga. Mada tvoj izgled, možda ako je taj slep ili ima problema sa vidom. Izvinite, koje su 3 neprolazne stvari u životu? Pa to su novac, slava i naravno lepota. Nemoj, uvijek ću biti tu za tebe. Evo i dalje možemo da se čujemo kao stari dobri prijatelji, a? Šta kažeš? Pa da mislim da bi bilo bolje da mi ipak ne zoveš. Mislim što bi funkcionisalo tad kad nije sad. A i onako si kao osoba jako dosadna i neinteresantna. Kad malo razmislim, promenit ću karticu. Evo ga, doktor. Šta da vam kažem, ljudi? Ostaće nepokretan. Šalim se, mrtav je! Hvala ti puno što si mi učinio zadovoljstvo da dođeš. Htio sam da te pozovem lično na jednu svečanu večeru za 2 dana, znaš, godišnjica braka mi je. Ti znaš i sam koliko te ja poštujem i volim kao čoveka. Jeste da sam u dugovima, iskreno. Znaš i sam... Ajde, drugi put igram Sony s jednim poznanikom. Ajde, care. Pederčino. Pa dobro, eto, ako ti nešto znači, ja više neću ti zabranjujem da mi proveravaš poruke, neću da izlazim sa svojim društvom. Ne znam, to je ono zbog čega se uvek svađam. Volim te. E, slušaj, jebi ga, varam te, on ima i kola i pare i odjebi više. Nemoj da plačeš, evo, nekad se možda negde sretnemo. Mada ne verujem, izbegavat ću mesta na kojima ti ideš. Biće sve u redu. Ajde, idi kući sad. Nemoj slučajno ovo da mi pojedeš, jel ti jasno? Neću, uopšte nisam gladan. Mislim da ću da se okrenem da pogledam nešto. Slobodno se okreni, neću pojesti ništa. Ovo ti je za mog brata Predraga Soju, Peđa, ovo je za tebe.